Znači poslije vrsta vraćam se kući, bit ću dva dana kod kuće, trening i onda odmah na airline i za Dallas, na regular race. Ascot je bio jako ono fenomenalna utrka, dešavanje je bilo na kraljevskom ono štadionu za konjske utrke i poslije 300 godina kad su to napravili taj štadion prvi put je nešto drugo dotaklo tu zemlju, tu travu, da nisu konji i ja sam imao tu čast da sam kao prvi challenger sletio u Ascotu i stvarno je bilo fenomenalno. I proga nije bilo toliko zahtjevna nego sama konfiguracija terena i Engleska već ima jako, jako dugu tradiciju, znači ima tradiciju u konjima naravno, ima tradiciju u avijaciji i sve skupa tamo je bilo jako, jako emotivno, emocionalno i za ljude i za nas i za mene, ja mislim da je to bila utrka godine. Tu malo me je tehnika nije služila, avion je, u biti skužili smo da avion nije baš 100% sat vremena prije utakmice, pa onda je bilo jako malo vremena za to sve popraviti. Ali nadam se da Dallas će biti ono, gdje ću moći pokazati sve svoje znanje, a samo pruga će biti jako, jako više komplikovana nego što je bilo u Ascotu i letimo unutar ovoga ovala gdje se imaju utrke i utrke. Tako da, ja mislim da će i Dallas biti jedna jako, jako interesantna, jedan jako interesantan event. Taj avion je broj jedan za akrobacije, a u samom Red Bull Race-u nema perspektive uopšte. U Red Bull Race-u imamo sasvim druge avione. Jesu akrobatski avioni, ali su sasvim prepravljeni, aerodinamično, motori i tako, jer tamo tražimo ubrzanja, što manje gubitka energije, a kod akrobacija baš ne želimo jako brzo ubrzanja, želimo gubiti energiju, znači avioni su baza ista, ali sasvim, sasvim različiti onda u krajnje svrhu nane. Da, u Aeroklub Murska Sobota imamo akro školu, naravno, na mojem dvosjedu XT300L i svako ko dođe jako, jako, naravno, ga primimo otvorenim rukama i sve znanje što ga imamo želimo dati mlađim generacijama jer želimo i za nas da gradimo generacije koje će biti još bolje od nas. Imam u ovom trenutku još 6 učenika, ja se nadam da će ono jako brzo završiti školovanje i početi letjeti sami i naravno tražimo još mlade da dolaze. Ja može kod nas jer je škola od EASA, znači sukladno se EASA regulativama, može od bilo gdje dođe i do nas i dobit će ono najbolje što može dobiti. I poslije 20 godina se ponovo udružimo sa SFRJ reprezentacije. Idemo dalje i postićemo svjetski prvaki. Hvala ti puno na intervju. Ja, čemu.